Čekaj. Da jedno. Opa. Čekaj, kako bi ovo. Tak. Nikad nisam seo na ovaj taburet. Možda i jesam, ali ne sjećam se. Tušno sam se. Fino mi izgledaju noktići, nije loše. Doki, doki. Majko mi je. Šta to sve prepešači gore? Ja. Čudo. Da. Nekad je mačak znao i da pošalje neku razglednicu. Sad kurac, nema ništa. Da. Ja te, mačak, nisam vidio 5 mjeseci. Kako li ti izgledaš? Jebem. O, mama mija. Pa da, to ti je ljubav. Da ga ne vidiš, a ne da ga vidiš svaki dan. Gde ću s njim u pičku materinu? Svaki dan, tu, dakle, rake. Pa živa istina. Ne znam šta je dobro, šta je loše, šta je ovako, šta je onako. Dosta, bre, šta filozofiraš?